Grešnik za srce i za dušu. Za dušu, da. Pa dajte mi... Ne bi smjelo odvajati. Da, da, sjajno. Ja bih želio da nam za dušu odsvira. Ajde nešto za dušu, izvolite. Ein altfranzösisches Lied. Čajkovski. Stara francuska pjesma. Ja se nadam da neće naškoditi srcu ovo što ćemo za dušu sasvirati. Thank you.